Ok, sad ćemo napravimo ultra petardu. Znači to je ova ovdje. Sad ćemo ovo izapaliti. Plan se samo stvara. Evo ga. Sad ova džukjava se kiputuje. Evo ga. Basta. Au, vratite se. Ovo bio. Ovo je ultra petard. Basto. Znači, ovako ti je ovako razorena. Ovdje znači imamo ovu ovdje rupu, tu. Ali jedna petarda je ovako zašla, pa je tu pukla, pa ja vidio sve se radi, možda dve. Gledaj, tako, ovo je bilo nevjerovatno, ovo je bila ultra petarda i to bi bilo to.